jedan video. U prethodnom snimanju smo igrali 3 na 3 sa hardovima. Sad ćemo igramo isto desert i igramo sa China Infracti protiv Easya. Ja ću da budem gore, on neka bude dole. Da objasnimo malo razliku između China Infracti i obične Kine. Znači imamo radar od 500, pravimo struju, e ovdje, znači ovo je pešadija u pitanju, imamo dva čina za pešadiju, znači i ovdje je obična pešadija sa ovim, da kažem, kalašnjikovima i koštaju 300, izlazi jedan iz kućice i mnogo jače puca taj jedan, ja mislim da može da ubije i dvojicu bez problema običnih iz obične Kine. Znači pravimo dvojicu da zauzmemo drugog, šaljemo ovdje. Nešto ćemo malo odbranicu da pokažemo. Malo je drugačiji ovaj bunker, može stane 10 ljudi u njega, a ne u običnom ko što staje 5. Pravit ćemo jedan bunker da ne pravimo dva, znači u njega mogu da stane 10 ljudi. I on ima malo drugačije tenkove, znači faktički nema tenkove kao što su Overlord i običan tank, nego ima ovaj transporter, kako ga ja zovem. I kad izlaze ovdje ima trojica unutra, znači bukvalno vam je jeftinije da napravite za 1000 dobijete trojicu i ovdje vam košta 300, znači 900 vam koštaju trojica, a ovdje imate trojicu unutra i ovog odmah možete da pošaljete negdje da vam stoji, on kad stoji u mjestu on je nevidljiv. Evo vidimo da je GLA Stealth u pitanju, znači nevidljivi. I kod ovoga, znači mogu da pucaju direktno iz vozila i tako pucaju direktno, znači iz vozila. Thank you.
blokirali za pare. Možemo da mu uništimo ovo ovde što mu stoji, to je sad nevidljivo. Bukvalno bi ovo bila dovoljna vojska da ga uništimo, ali nećemo da ga uništavamo. Da pokažemo malo šta ima tu od novosti. U principu ima ovaj nešto gađa na daljinu, njega ne možemo da uzemo jer nam je sad zaključan, uzet ćemo ga posle. Nisam pokazao mine, znači to sve može da se minira, onda kada dođe protivnika da stane na mine, on ga uništi, da li tank, da li pešadije, nije bitno. Što se tiče aviona, oni su klasični MIG-ovi, znači i helikopter klasičan. Uradimo ovaj upgrade. Što se tiče ove druge mine, ova neutron, to je kada, znači nju kada izbacimo, ona uništi čoveka u tom tenku, znači kada stanete na tu minu, ove obične mine uništavaju tenkove, a kada je ova neutron mina, onda kada stane tank na tu minu, on ga neutrališa, znači ubije čoveka iz tanka i vi možete sa vašim čovekom da uđete u taj tank i da taj tank postane vaš. Napravimo neki helikopter, neki migić. Ajde malo da ga napadnemo, da dobijemo da dobijemo ovaj star ovde, ako ne, nema veze, da vam pokažem kako izgleda New Cannon. Ovde mine nismo stavljali, znači čim napravite bunker, automatski se pojave mine i ovde može stane, znači 10 ljudi i oni pucaju iz bunkera. Ove mini gaunter su dobri, znači iz avione, baš ubijaju avione dobro. Njih postavite bukvalno dvojicu, trojicu i oni mogu da vam unište, evo sad ćemo da vidimo kako on. Znači evo kako brzo skida, može da ga uništi bez problema. Hajde da ga uništimo, u principu nema šta da... Nema šta toliko da vam objašnjam, znači Kina Infrakti, samo pešadija je tu dobra. Evo dobili smo ovaj, sad ćemo i njega da napravimo, da vidimo kako on gađa na daljinu i da napravimo neki ovaj Nitro Cannon. Pa ćemo da ga napadnemo ovde.
jako usporen i kada se otvori, znači kada hoće da gađa nešto, on izbaci ove četiri kljove i kopa se u mestu i gađa. Posle mu treba par sekundi dok se pomeri, znači jako je usporen i nije za neku da ga šaljete na neka daleka mesta, znači može da vam stoji ovde u odbrani, ima veliki domet. Ovde možete da znači kad ubacite ljude unutra, on može samo da ih preveze, a kada mu uradite bunker, onda može i da puca iz bunkera, da puca iz evo sad ćemo da napadnemo ovde, onda on može i da puca iz helikoptera. Znači evo ga neki domet, da kažem koliko on gađa, evo ga neki domet koliko gađa ovaj mali, dalje je malo domet. Evo kako se ukopao i... kako oni to uništavaju. To bi bilo to za ovu partiju. Znači nema neke preterane razlike između obične Kine i China Infinity. To bi bilo to.